Ja sam za proslavu Vidovdana dolazio i dok nisam bio na vlasti, kada sam na vlasti, kada sam bio na Kosovu, zadužen za Kosovo i kada nisam zadužen za Kosovo. Vidovdan je veliki i važan praznik. Vidovdan je sve ono što bismo zapravo želeli da budemo. Poruka koja od Vidovdana putuje od 1389. godine do danas se nije promenila i svaki naš dolazak na Vidovdan ovde je dokaz da tu poruku poštujemo i pamtimo i pratimo. Poruka je jasna, da branimo svoju zemlju, da volimo svoju zemlju, da se ne menjamo, da budemo bolji nego što jesmo i da svaka generacija pokuša da bude bar malo bolja. Da nam deca budu malo srećnija, malo pravednija, malo istinitija, malo obrazovanija, malo sitija nego što smo bili mi. Na Vidovdan se uvek pogledamo, vidimo šta smo radili protekle godine, vidimo da li zaslužujemo da nosimo ime koje nosimo i na Vidovdan damo obećanje sebi da ćemo iduće godine biti malo bolji i kao narod i kao ljudi. To je za mene Vidovdan. Srbi su jedinstveniji, Srbi su više u svoju državu. Mislim da je država značajno daleko prisutnija nego što je bila pre te 2012. godine. Ceo svet je priznao da se ovde, da ovde žive Srbi koji moraju da imaju svoja prava, da su ovde Srbi koji imaju pravo i da odlučuju o svojoj sudbini, da su ovde Srbi o čijim interesima mora da se razmišlja. Mislim da možda ni jedna generacija Srba na Kosovu i Metohiji od 99. do danas nije bila toliko čvrsta u držanju svoje sudbine u svojim rukama. Dakle, da, puno se promenilo, još nije dovoljno. Još puno, puno stvari treba uraditi. Mi smo počeli da tražimo nova radna mesta, što je možda najvažnije, što je najpreče, da čuvamo naše škole, da čuvamo našu socijalnu zaštitu, da čuvamo našu zdravstvenu zaštitu, ali sve to treba unaprediti, ali jeste, puno se promenilo, bilo je hrabro, ovo su hrabri ljudi, ovo su ljudi koji su uspjeli da urade nešto što pre njih niko nije mogao, da se ujedine oko jedne ideje, a to je da Srbi odlučuju svoje sudbine. Očekujem da zastupaju interese svog naroda, onih koji su za njih glasali, očekujem da budu u vezi sa Beogradom, očekujem da vode računa o interesima celokupnog srpskog naroda i očekujem da dokažu da poverenje koje su dobili, a koje je zaista veliko, da ga zaslužuju. Da li očekujete da će Srbi dobiti više mandata u Kosovskoj skupštini od 10 zagarantovanih koliko im je dato? Pa znate, to je jedinstven primer u istoriji izbora na svetu da jedna lista pređe cenzus, ali da ne može da dobije više glasova, više poslanika nego što je predviđeno nekim zakonom. Znate, meni je potpuno nejasan taj koncept, moram priznati, da je potpuno svejedno koliko ljudi izađe. U demokratiji je valjda važno stimulisati ljude da izađu i da glasaju. I u demokratiji je valjda važno da onoliko glasova koliko osvojiš, toliko mandata imaš. Ovde, ako bi ostao ovaj princip, da je za Srbe 10 mandata, pa je li ih izašlo 10 ili 10.000 ili 100.000, da to zapravo nije važno, onda je to nešto što je zaista nečuveno. Ja mislim da bi međunarodna zajednica morala se pozabaviti time. Dakle, ako je zdravog razuma, da. Srbi su izašli na izbore da bi upravljali svojom sudbinom. Srbi su izašli na izbore da bi svoja prava mogli da ostvaraju. Srbi su izašli na izbore da bi mogli da vladaju i sobom i svojom decom. A mogu li oni ta prava ostvariti bez pomoći Beograda? Zašto bi to radili bez pomoći Beograda? Naroda neće se raditi bez pomoći Beograda, to je njihova želja i tako će uvijek biti. Ali ponavljam, oni nisu klutke Beograda ili bilo koga drugog. Oni su samostalni, ozbiljni, pametni ljudi koji nose odgovornost za narod koji predstavljaju, a Beograd je tu da pomogne i naroda će uvijek pomagati. I ta veza se ne može razvijati. Neće. Nadam se da će se realizovati odmah posle izbora. Sada u predizbornoj kampanji verujem da bi Zajednica srpskih opština poslužila više kao predmet dokazivanja ko je više antisrpski orijentisan i ko je tvrđi prema Srbima i njihovim interesima i dobro je što se sada to nije uradilo. Odmah posle izbora verujem da treba poći i formiranja, pretpostavljam, organa vlasti na Kosovu i Metohiji, da treba odmah poći u pregovore o zajednici srpskih opština. Ona je suština i kruna Briselskog sporazuma. Dok to ne bude bilo formirano na odgovarajući način, ni Briselski sporazum ne može da kaže da je uspešan. Dok sam ja bio direktor kancelarije za Kosovo, odnosno bavio se Kosovo i Metohiju, zaposlili smo nekih 250 ljudi, od toga ni jednog u opštini, dakle ni jednog u administrativnim poslovima, već isključivo u proizvodnim. Zanimanje na sva ta radna mesta su još uvek, evo, rade, održiva se, sve to još uvek funkcioniše. Siguran sam da će novo rukovodstvo nastaviti sa tom politikom i siguran sam da će biti još uspešniji nego što smo bili mi. Kao ministar rada, naravno, da se brine, da vodimo računa o Srbima na Kosovu i kao što vidite tu se ništa nije promenilo. Država Srbija će uvek brinuti o Srbima na Kosovu.
produženje pritvora Olivera Ivanovića silovanje nad pravom i silovanje nad pravdom. Nije dosta što je 14 godina bio dostupan organima gonjenja ovde na Kosovu i Metohiji, nego sad nije dovoljno i koliko je već meseci prošlo, pa da čovjek može da se brani sa slobode. To je čisto politička odluka. Očigledno da Eulex ne zna šta će da radi sa Oliverom Ivanovićem, pa razmišlja bolje da odložimo odluku za neko buduće vreme, neka bude još neko vreme u zatvoru. To je nešto što gledamo i to je nešto što viđamo ne samo sa Oliverom Ivanovićem, to je nečuveno. Ne razumem kako je to moguće, niko ne obrazlaže presudu. Naime, presuda to je potpuno copy-paste. Identično obrazloženje koje je bilo pre dva meseca, evo sad se ponovilo, kao da tih dva meseca nije ni bilo. Pa što ste ga onda držali još dva meseca u zatvoru? Ne mogu to da razumem, osuđujem to i smatram da on mora da se brani sa slobode.